Dobro vam jutro još jednom, 9 sati 2 minuta, 15 stepeni u gradu, ako ste se upravo probudili i pridružili nam se. U narednim minutima pričamo o novim screening pregledima, o novom screening pregledu koji će krenuti u Niškom domu zdravlja od oktobra meseca. Sa nama danas doktorica Danijela Cvetković, načelnica opšte medicine Niškog doma zdravlja. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu, bolje vas našli. U moru screening pregleda koje inače Niški dom zdravlja obavlja već jako dugo, najnovije što je uvedeno je denzitometrija, odnosno merenje gustine kostiju, denzitometrom, ili je li tako? Da. Dok aparat nije stigao u Niški dom zdravlja, to je jedino moglo da se obavlja u Niškoj banji, u institutu Radon. Tako je. Od pre par meseci i u Niškom domu zdravlja, ali pored ovih standardnih screeninga, od oktobra još jedan novi screening pregled. Tako je, mi se zaista trudimo. Dakle, menadžment doma zdravlja je obezbedio donaciju trakica za urin, a screening se odnosi na rano otkrivanje hronične bolesti bubrega. Radi se o vrlo ozbiljnoj bolesti koja je vrlo nema u početku. Nema je i za pacijenta i za lekara. Simptomi su nespecifični, a bubrezi su kao naš parni organ. Zapravo takvi imaju veliku rezervu u svojoj funkciji, imaju veliku snagu da pokriju gotovo polovinu svog propadanja, tako da se u ranim stadijumima bolesti, dok to ne zađe do ozbiljnih momenata, bukvalno nepovratno izgubljene funkcije, gotovo da ne javljaju neki specifični simptomi, osim ako se kod pacijenata sa faktorima rizika ne traga aktivno za bolešću. Faktori rizika za bolest bubrega su povišen krvni pritisak, dijabetes ili kardiovaskularne bolesti. Koliko je ozbiljan problem i zašto se Dom zdravlja Niš, odnosno menadžment, jako trudi, radi se o donaciji koju je Dom zdravlja obezbedio za svoje pacijente, više hiljada trakica sa kojima ćemo početi rad u oktobru. Dakle, ozbiljnost problema je da ako na 6.650.000 po poslednjem popisu ljudi u Srbiji, 660.000 ljudi, znači 10% ima bolest bubrega u hroničnoj fazi, to je dovoljno ozbiljan problem jer 10 do 12% nam stanovništva odraslog ima i dijabetes, što su takođe ogromni procenti koji opterećuju naciju, to su ozbiljne bolesti, a bolest bubrega u hroničnoj fazi je definitivno i zdravstveni, i socijalni, i ekonomski problem, jer je tada moguća samo u tom gubitku funkcije da se uradi neka vrsta dijalize ili transplantacije bubrega, što svakako jesu i socijalni i ekonomski problemi. Kada govorimo o bolestima bubrega, šta zapravo sve to obuhvata? To je širok dijapazon. Jeste, bolest bubrega kao hronična bolest može nastati iz različitih razloga. Ono što ćemo mi ciljano tražiti, to su bolesti bubrega uzrokovane drugom bolešću organizma kada su bubrezi ciljni organ za oštećenje, a to su arterijska hipertenzija, odnosno povišen krvni pritisak, šećerna bolest ili dijabetes ili neka druga kardiovaskularna bolest. Takođe, starost preko 60 godina, samim tim je rizik, jer se ti naši parni organi, jel tako, svih tih godina koriste. Hiperfiltracija takozvana, odnosno povećan protok krvi kroz bubrege je zapravo ono što ih oštećuje. Dakle, pojačana funkcija bubrega. Sa druge strane, tu su i nefrotoksični lekovi, kada biramo štetu i korist, dakle, kada postoje lekovi koji neke ozbiljnije druge bolesti leče koje ugrožavaju život i zdravlje, mogu, da kažemo, dotaći bubreg i zazvati njegova oštećenja. Imamo i nefrotoksične antibiotike, na to se obraća pažnja u praksi, nesteroidni antireumatici, odnosno lekovi koji se mogu kupiti i piti bez recepta, analgetici, lekovi protiv bolova koje svako kupuje i pije po nahođenju, takođe su nefrotoksični, sa godinama upotrebe mogu da izazovu oštećenje bubrega. Takođe, jako učestala snimanja za dijagnostiku nekih drugih bolesti, kontrastna sredstva i slično, idu preko bubrega. Dakle, bubrezi nam služe za eliminaciju viška vode i otrova iz organizma. I oni moraju da rade. A šta je sa onim, oprostite, ali sa onim, znači smo se mi kao nešto navikli da to više niko i ne gleda, u široj javnosti ne gleda baš kao na oboljenje, više kao stanje, takozvani pesak u bubregu, kamen u bubregu koji može da napravi izuzetan problem, čak da dovede i do zastoja bubrega.
u poodmakloj fazi da jednostavno bubreg prestane sa radom, što automatski dovodi do toga da bubreg mora da se odstrani. Tako je, to je druga vrsta bolesti. Znači, pričamo o dve vrste bolesti. Bolest sa kamenom i peskom je u stvari bolest hidrokaličnog sistema, odnosno sprovodnog sistema bubrega za urin. A ove bolesti koje oštećuju druge bolesti kao ciljni organ oštećuju takozvani parenhim, odnosno plemenito tkivo bubrega, pre nego da dođemo do izvodnih kanala. Znači, obe te bolesti ugrožavaju bubreg, svakako. I razlog za stvaranje peska nekad je, da kažemo, lične prirode, genetika ili prosto takva reakcija organizma, ali veliki uticaj ima i količina tečnosti koja se uzima. Neko nema naviku, običaj, potrebu da pije vodu, stariji ljudi još više, kad padne apetit, gubi se i potreba za tečnošću, tako da oni i zaborave da piju vodu, a ta voda je iz više razloga potrebna, između ostalog da se dobro hidrira bubreg. Ali opet, zlatna sredina, ne smemo preterati, recimo, osobe koje inače imaju naviku da jedu jako slano, začinjeno, dijeta im je takva, od puno ljutog, kiselog, slanog, pa sve u miksu, iza takvih obroka imaju izuzetnu potrebu da piju dosta tečnosti. Recimo, suhomesnato takođe, prerađevine imaju dosta soli. I onda to vuče tečnost. Sva ta tečnost koja uđe i koja je otprilike nekada i višak, nije je trebalo popiti u tolikoj količini, izazvaće na kraju hiperfiltraciju, odnosno povećanu funkciju bubrega. Stres takođe izaziva pojačanu funkciju bubrega. Taj povećan protok krvi. I to sve zapravo oštećuje ovaj parenhim, taj plemeniti deo bubrega koji obavlja funkciju. Ali svakako, definicija hronične bolesti bubrega je poremećaj funkcije ili građe bubrega, kao što ste rekli u smislu peska i kamena, koji traje najmanje 3 meseca. Ali da su samo 3 meseca, najčešće se godinama ne prepozna bolest bubrega, jer je nema u tom nekom kliničkom početnom stadijumu. Koje su simptomi kada baš odmakne bolest bubrega? Kada baš odmakne, znači imamo retenciju vode, odnosno viška tečnosti u organizmu i viška otrova koji su trebali da se izbace bubregom, ali pričamo baš u poodmakloj fazi, znači to neće primetiti ljudi koji imaju na početku bolest bubrega. To su dakle anemija, malaksalost, mučnina, podrigivanje, čudan ukus u ustima, pad apetita, jutarnji otoci oko očiju, podbolost lica. Ali, kažem, kad dođe dotle, svima je jasno o čemu se radi, ali mi ne treba da čekamo taj stadijum. Jer, recimo, ukoliko radimo klasične laboratorijske pretrage, koje su predviđene na primarnom nivou zdravstvene zaštite, kada ispadnu, odnosno urea i kreatinin, koji se kao takvi rade, kada ta analiza dođe da pređe iz fiziološke u patološku, nažalost, gotovo pola parenhima je već izgubljeno, jer je upravo, kažem, dva bubrega, rezerva je velika, to su parni organi, zato i jesu. Treba kod pacijenata koji imaju rizik ranije od toga uraditi skrining i Dom zdravlja Niš je pronašao način da, kažemo, pacijentima izađe u susret, odnosno da se pozabavimo ranim stadijumima ove bolesti kako bismo sačuvali bubrege, da kažemo, sugrađanima. Jednostavan je test, počeće od oktobra, daćemo ponovo instrukcije i pacijentima. Radi se o trakicama koje se umaču u urin i dobija se jedan semikvantitativan, odnosno osetljiv test koji će pokazati takozvane albumine, odnosno sitne proteine u urinu koji se nisu detektovali ovim klasičnim testovima u krvi, a koji će nam pokazati početno da, kako bismo plastično objasnili gledaocima, da bubrezi cure. Znači, bubreg treba da iz te količine naše krvi profiltrira mokraću iz krvi, a u toj mokraći samo otrove i viška vode. A ne treba, znači, proteine moramo sačuvati i vratiti nazad u krv. Ali ako izgubi funkciju, on će malo procureti pa će ispasti i oni proteini koji ne treba. E, te proteine mi tražimo u urinu ovim testovima i odmah govore o početnom oštećenju bubrega. Ima situacije kada to bude prolazno, recimo ukoliko se radi o pesku, da je krenuo pesak, kamen, ukoliko se radi o teškoj infekciji bubrega, javlja se ta proteinurija, kako bismo rekli, izlučivanje urinom proteina, ali to je prolazno pa se funkcija povrati. A mi tražimo ovde
razlog tome da li je u stvari hronična bolest bubrega. Jako je bitno jer se radi o izmeni terapije. Znači da ćemo druge lekove koji mogu odložiti pojavu propasti bubrega, smanjiti, znači ne baš zaustaviti na 100%, ali svakako odložiti. Su faktori rizika za propadanje, za oboljevanje bubrega? Dakle, oni tradicionalni... Posledno da ih ima i unutrašnji, da, spoljašnji faktor, što bi se reklo. Da, pričali smo o tim rizicima, ali ono što ćemo mi selektovati, dakle, kako odrediti pacijenta koga ćemo poslati na skrining u smislu traženja hronične bubrežne bolesti parenhima, odnosno plemenitog tkiva, su povišen krvni pritisak, šećerna bolest ili neka druga kardiovaskularna bolest, infarkt, angina pektoris, šlog i sl. Znači, oni su u najvećem riziku, pa ćemo njih najpre. Treba isto reći da neke bolesti bubrega kojima nije bio otkriven uzrok nekih 50. godina prošlog veka, zvala se endemska nefropatija. Posebno je bila zastupljena u južnim i jugoistočnim krajevima Srbije, uključujući Niš, i konkretno najveća koncentracija takvih pacijenata je bila na teritoriji sela Supovac i Donja Trnava, recimo, u Nišu. I sada ta endemska nefropatija, prozvana tako, koja je zahvatala i delove Rumunije i Bugarske i Srbije, ovaj jugoistočni deo, gotovo nigde u svetu, osim Kine, se nije javljala, nego eto, samo kod nas. I dugo se nije znao uzrok, razmišljalo se da li je to neki sastav vode, nešto iz zemljišta, da li je nasledno genetski familijarno, jer se javljalo kod više članova iste kuće, iste porodice, iste familije. I onda su tu dosta istraživanja je rađeno, naši profesori pioniri u tim oblastima od ranije, tako da i profesori iz Niša i profesori iz Hong Konga su na kraju dobili nagrade iz SAD-a za ta otkrića i otkriveno je u stvari da ona nije endemska nefropatija kao nerazjašnjena bolest bubrega, već se radi o konzumiranju korova koji raste kao kukolj u žitu, pa kada se tada tim metodama kojima se ranije želo žito. Dakle, sa žitom radi se o travi koja se zove u narodu vučija jabuka ili astrolohija, neki latinski naziv. Ima sitne nekakve žućkaste cvetiće koji liče tako na jabukicu, baš onako vučija jabuka se zove. Prepoznaće je verovatno ljudi iz tih krajeva, verovatno još uvek ima ovde onde u žitu. I dakle, poževši žito, požanju se i delovi tog korova, pa se onda tada živelo tako što se svoje žito da u mlin, pa se vrati svoje brašno. I neprestano godinama, decenijama, sa istih njiva se jelo isto žito sa istim korovom i tako su nastajale, jer je ta biljka nefrotoksična, odnosno toksična za bubreg, otrovna, i onda se cele familije, cele kuće koje se ishranjivale tim žitom, u stvari bolovale od propadanja bubrega. Uopšte niko nije shvatio o čemu se tu radi, da to nije genetski. I onda sa izmenama načina života. Dakle, niti se više žanje uvek sa istih njiva, kada se dao u sadašnji mlinovi neki drugačiji, znači nekada se dobije tuđe brašno, a ovo ide na neko drugo mesto. Ljudi kupuju brašno, više ne sade svi na tim njivama svoje žito, promenjene su te agrikulture, kupuje se brašno iz nekih udaljenih, da kažemo, recimo iz Vojvodine u prodavnici kupimo neko sečansko brašno ili neko drugo. I onda kada se isključilo brašno i kukolj iz tih rodova, da kažem, prestala je endemska nefropatija, mnogo se manje sada javlja, mnogo je ređa. Dakle, kada se zapravo shvatilo o čemu se radi i način života se promenio, ali je bilo teško i mukotrpno, mnoga istraživanja su rađena da se dođe do tog zaključka. Eto, to je bila jedna nerešiva enigma gde su ljudi dolazili do dijalize i sada neki do transplantacije bubrega. Eto, to smo razjasnili i uklonili taj faktor rizika, ali nam ostaje drugi. Da, vratit ćemo se to i na te faktore, ali kad ste već pomenuli genetiku, koliko je genetika uključena tu kao faktor rizika? Genetika je u sve uključena. Dakle, definitivno se ne nasleđuju samo stanovi, kuće ili dugovi, nego se nasleđuje se način reakcije na stres, način reakcije na neke supstance,
način reakcije na hranu, potreba za hranom, mnogo toga se nasleđuje. I sada, naravno, i sastav i, da kažemo, izdržljivost bubrega se nasleđuje, sklonost da se stvaraju kamenci u telu, u žučnoj kesi, u bubregu, na nekom drugom mestu, može da bude nasledna, ali ipak ima dosta u načinu života. Ako bismo i govorili o nasleđu, govorili bismo o 5-10% slučaje pojave, slučaja da je to, eto, isključivo okrivimo genetiku. Mnogo toga, znači 80-90% je u stvari način života. Način ishrane, unos tečnosti, opšte ponašanje, dakle, drugi faktori rizika, pušenje, alkohol, higijenski, dijetetski režimi, dovoljno sna, a posebno unos tečnosti. A voda, u smislu voda, voda kao krivac, isto, barem kada je pojava peska, kamena u bubregu u pitanju, uglavnom ljudi kažu pa to je zato što se pije loša voda. Voda koja je puna kalcifikata ili već, ne znam, dovodi do taloženja ove peske. Može biti, ne mora da znači. Da, zato što opet je na tom prostoru svi piju istu vodu, je li tako, a ne boluju svi od... Ali to je već kombinacija faktora. Možda genetska predispozicija, možda, eto, i ta uslovno rečeno loša voda ili način života. Voda nam je dobra, rekla bih. Recimo ovde možda. Može biti sa više nekog minerala, pa da nekom to prismeta, ali ta ista osoba da pije čitavog svog života neke banjske vode za koje je sigurna da su meke, opet to nije garancija da na kraju neće završiti sa peskom ili kamenom u bubregu. Tako da opet može biti, ne mora da znači. Ono što treba je da unosimo tečnost, zaista. Ako neko ne želi vodu, nekako mu je bljutava, ne voli vodu, ne treba ni preterivati gaziranom vodom da tako napravi neki ukus, ali čajevi koji mogu biti topli, hladni, bitno je da budu bez unosa šećera, onih dodataka za slađivača, bilo čega, samo čajevi, hladni, topli, izuzetno zdravi. Bilo koji se kupuje, ubere, za koji se tradicionalno zna da je dobar, znači ne od bilo čega, ne od bilo koje biljke da ne napravimo neku toksičnost, ali klasični čajevi kao što su, ne znam, mrtanjski, kao što je čaj uve, nana, matičnjak, kao što su, recimo, petrovac, neven, to su odlični čajevi. Kamilica najblaža u svakom slučaju ne može da napravi nikakav problem. Izuzetno zdravi i uvek će ovaj obaviti posao. E sad, šta se dobija u stvari ovim preventivnim pregledima? Kako kada se odradi preventivni pregled i nađu se ti proteini u mokreći o kojima ste govorili, ako se uhvati na vreme, šta se dobija? Se primenjuje neka, rekao ste malo pre, koriguje se terapija? Ovako, dobit ćemo, znači, uput ka laboratoriji Doma zdravlja i sa rezultatom nalaza u urinu vraća se pacijent lekaru od koga je dobio uput i onda se razmatra količina nađenih proteina u urinu i razmatra se takozvani klirens kreatinina, odnosno glomerularna filtracija, do kog nivoa je to stiglo i radi se procena da li će odmah ići na konsultaciju nefrologu, dakle da se nefrolog pobrine za bubreg, ili još uvek nije vreme, odnosno nije tako opasna situacija. Vrlo je bitno da se zna u početku, jer do sada, do ovih svih inovativnih lekova, kažem, koji su dostupni nama na tržištu, samo jedna vrsta lekova je bila preporučena, takozvani ACE inhibitori, odnosno lekovi koji se inače piju za povišen krvni pritisak, su bili preporučeni i kod bolesti bubrega. Kao jedina terapija lekovima. Sa druge strane, lečili smo lekovima anemiju koja se javi kao posledica hronične bolesti bubrega. Ali za samu bolest bubrega nije bilo specifičnog leka koji će garantovano nešto učiniti, da se to stopira, uspori bar. Pacijent je savjetovan kako i šta da jede, koliku količinu tečnosti i soli, sve je to u redu. I ACE inhibitori, ta grupa lekova je bila gotovo kod svih ljudi sa faktorima rizika, kad imaju kardiovaskularne bolesti ili dijabetes ili povišen krvni pritisak, oni su već imali takav lek u terapiji. Nije bilo mnogo za učiniti. Pa onda i sam skrining u ranoj fazi nije imao mnogo značaja. Dakle, nismo mogli pomoći posebno. A sada kada se u kombinaciji uradi, znači klirens kreatinina i nalaz u mokraći, mogu se preporučiti
inovativni lekovi koji imaju studije koje govore o tome da se stopiraju oboljeva, da se stopira napredovanje propadanja bolesti bubrega, da se produžava život i da se smanjuje oboljenje. To su ozbiljne studije sa vrlo ozbiljnim rezultatima i značajne, a dostupne kod nas, tako da mogli bismo u krajnjoj liniji da tako nešto učinimo za pacijente, naravno poslati nefrologu na konsultaciju i da se dobije šansa da se zaustavi propadanje bubrega. Ste rekli ciljna grupa je ko? Ciljnu grupu koju ćemo mi odmah izdvojiti, možemo i kroz preventivni centar i kod izabranih lekara, svaka osoba preko 60 godina ili i odvojeno povišen krvni pritisak, odvojeno neka druga kardiovaskularna bolest kao što je infarkt, šlog, angina pectoris, tako ćemo prepoznati pacijente i svi pacijenti koji imaju šećernu bolest. Bez obzira da li su na početku, da li im je skoro dijagnostikovana ili više godina unazad, dijabetes je jedna podmukla i strašna bolest koja pogađa mnogi organe. Bubreg je, nažalost, takođe jedan od tih organa i obavezno se radi kod pacijenata sa dijabetesom. To su nam ciljne grupe kod kojih ćemo najpre određivati tragove proteina u urinu. E sad, šta je ono što mi sami možemo da preduzmemo da bismo zaštitili, evo, u stvari sami ste rekli, što dovoljna količina tečnosti, ne preterana, ali dovoljna. Što bi recimo bilo, koliko? Dva litra? Recimo dva litra dnevno, odnosno na parni sat po čaša vode od 2 decilitra. Krenuši kad se neko probudi u 6, u 8, u 10, u 12, u 2, dok je god budan u tom svom budnom periodu, dakle, na 2 sata. Najlakše je stariji ljudi koji imaju manje potrebu za tečnošću, a i nešto mlađi ljudi, radno, aktivno stanovništvo, prosto na poslu zaboravi da pije vodu. Uhvati se, nešto drugo radi, pritisne ga posao, gužva, uopšte ne razmisli o tome. Staklena flašica, voda, čaj možete poneti od kuće, dakle, pored sebe negde blizu, hladan čaj, ništa ne smete, ima malo neki ukus, to je sve u redu. I u toku dana, dakle, da se na parne sate, bar eto, da se tako uključi mehanizam, a da, tečnost nisam uzeo, 6, 8, 10, 12, 14. Prosto da se mozak isprogramira. Da, da se programira. I onda nema pada pritiska, nema kolapsa, nema problema sa mokrenjem, da nisam mokrio 4 sata, nemam ni potrebu da mokrim, a to je zato što nisam ni uzimao tečnost. Znači, dovoljan unos tečnosti. Sa druge strane, pravilna ishrana je velika stvar u zaštiti bubrega. Dakle, smanjiti sve ono što će vući vodu, višak vode, previše vode. I onda ta sve previše vode da se filtrira i da se izbacuje bubregom napolje. Izbor lekova, dakle, konsultovati lekara kad nije nužno i kad nije neophodno, ne uzimati sve lekove redom za sve što me nešto boli pa odmah, jer su nefrotoksični. To je dokazano, dakle, da nesteroidni antireumatici prosto uzimani sve vreme i u preteranoj meri zaista oštećuju bubrege, ometaju i uvek se konsultovati sa lekarom u tom uzimanju. Antibiotike nikako na svoju ruku. Ima antibiotika koji su nefrotoksični nakon, recimo, 7 dana. Mi neke antibiotike strogo ograničavamo, nikad ne prelazimo. Vraćamo na 5 dana ono što znamo da je nužno, a da može da napravi drugu štetu u organizmu. Dakle, sam stav pacijenta i razmišljanje o tome šta mu je potrebno za... Znači, da se usvoje te dobre navike. Ono što radimo svaki dan ima ogroman uticaj na naše zdravlje. Znači, svaki dan ćemo uzimati, recimo, vitamine i minerale, ono što mislimo da treba, to će naravno imati uticaj na naše zdravlje. Svaki dan tečnost, svaki dan izbor hrane, svaki dan alkohol ili pušenje takođe ima uticaj. Svaki dan smanjenje sna, brzi obroci, neredovni obroci, izbor namirnica u obrocima. Dakle, uvek se treba za povrće odlučiti. Kad god bi nešto da gricnete, da pojedete preko reda, da pojedete za obrok, povrće je taj odgovor. Nema mnogo ugljenih hidrata ni prostih šećera, ne podiže brže nivo šećera u krvi, nema mnogo kalorija, ali ima mnogo vlakana, ima mnogo minerala i vitamina, mnogo podiže zdravlje
i nema gojaznosti sa mnogo povrća. Isključujem krompirne, mislite na pirinač ili na nešto. Ali recimo šargarepu možete grickati u svakom trenutku. Tako je, tako je. Ona kuvana ima više kalorija nego sveža i tome slično. Tako da, odgovor za sve koji hoće dijetu, a nisu konsultovali nekoga, je povrće. U bilo kom obliku, najbolje sirovo. Napuni lepo želudac, popuni volumen, a bez suvišnih kalorija i upravo zdravo. Dobro, dakle, oktobra počinje ovaj novi preventivni pregledi. Znaćemo, ajde, ovo je samo ovako preliminarna najava, znaćemo kojom dinamikom se obavlja. Naravno, neće biti pozivani ljudi kao i do... Ne, radit će se za pacijente koji se već pojave i koji već će raditi laboratorijske pretrage iz nekog razloga. Znači, imamo par hiljada komada za sada, pa ćemo propratiti dalje. Hvala vam puno, doktorice, što ste bili gost jutarnjeg programa. Malo smo popričali na temu u kojoj se baš i ne priča puno, čini mi se, a vrlo je važna. Vrlo je važna. Izneli ste podatke na početku emisije koliko ljudi, to je nekih 10% stanovnika Srbije, ima neki problem sa bubrezima, ima neko oboljenje bubrega ili ga razvije tokom života, što je nikako broj koji možemo i smemo zanemariti. Ali sa ovim preventivnim pregledima, nadam se da ćemo u neko dogledno vreme, kad sve to zaživi, i taj broj ljudi obolelih ili barem sa težim komplikacijama biti znatno manji. Tako je. Hvala još jednom. 9:28, slede reklame.